Predsednikov show program nazvan Skok u budućnost nije premijera, već repriza istog programa iz 2019. Ali, pre skoka u budućnost, da virnemo u prošlost. Na spektakularan način daleke 2019. Vučić je predstavio plan Srbija 2025. Evo šta je sve obećavao da ćemo imati do 2025. Prosečna plata će biti 900 evra. Neće, jer je trenutno 750 uz svu inflaciju koju imamo. Penzije će biti, reče nam tada predsednik, prosečno 430 do 440 evra. Trenutno je 340. Obećao nam je i završetak Moravskog koridora do 2023. godine, ali nije se desilo. Sećate se deonice autoputa Vožd Karađorđe za koju su nam rekli da će početi da se gradi 2023. Ni kilometar od 220 koliko je najavljeno nije napravljen. Sreće ili nesreće je što nijedan šou predsednika Srbije ne proizilazi iz nekog zvaničnog dokumenta, nije ga bilo ni te 2019. Nema ga ni sada. Reči, samo reči i